A tako, Aleksa? Ne možeš nešto da izjaviš za televizor, ne? Dobro. Kontakt je levo, Đuro, iza tog zida. Tu. Pazi, pazi! Dobro, dobro. Šta se dešava, brate? Gdje ima je? A? I sad do Sneže. Ne čuješ se. Ne čuješ se. Drugom nogom, Relja. Drugu nogu stavi. Ode čovjek. Ovako gledaš, s ovom nogom, tako je. I samo kriviš kukove i posle te boli guzica ko mene, a ne znaš što. Kurac, ginu nam ljudi opasno, a uopšte ne vidimo odakle pogađaju. Adane. Neko gađa... Vampo, čuvaj ti peri leđa i to. To je njegov. Si ga pogodio? Ne. Nemoj samo da ideš na kontra stranu, Đuro. Snežo, ali ima neko napolju? Jel Čobi čuva neko napolje? Ne vidim ništa. Ne vidim ni zastavu. Zastava je ovdje naša sa leve strane. To je, da. Pogođaj! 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 Skloni se, vam idu ćošak tamo bolje. Ne znam odakle gađa. Ne. Pogođaj! Ja ne znam, brate, da li to on pogađa ili tu puca staklo. Snežo, vidiš ti šta? A ko je što pogodio... Što je pogodio Čobiju? Eno ga. Kako sam lepo našao, pomerio se. Znači nisam opalio
10 kuglica počela da me zeza baterija. A. Pa ne mogu ništa, ja sad gađam nekog kroz prozor, evo. Ajde Sneža, ajde. Pravo, tu. Ej, Dane! Tu ti je iza zida, ej! Tu iza zida! Evo ga, ide prema tebi, Dane, skloni se! Stoji se levo, ej! Dobro, dosta, nemoj toliko! Vratio se, ide na tebe opet, Dane! Sad je krenuo na tamo. E, tu. Na kamo. Taktičko podrigivanje. Nije to taj, Dane. Nije to taj. Još jedan ima. Jebi ga. Pogođen! Vidiš ovo? Ubiše mi Snežu! Ajde za čobijem, ajde Aleksa za čobijem. Pazim! Koliko mogu. Ej, prođi na sljedeći počučni. Tu možda ti pogodi. Pa ja ću odavde pokrijem prozor. Ću dođem na tvoje mjesto. Evo ga, pravo. Aha, preko tebe. Evo ga, pravo čovjek. Znači, prolazim mu sve bez veze nešto, pa vidim ga. Jebe me okvir. E, to. Idu u njega. Duva vetar. Pogađam nešto i to mi jebe kuglicu. Vidiš kako pogodim u travku i izjebe mi kuglicu. I ovdje se nešto dešava. Slušaj, samo pobedu priznaj mi, ništa drugo. Moramo da budemo... Čak i ako izgubimo, pobedili smo. To nam je Relja sad rekao. Ne priznajem ništa. Osnovno pravilo su treći je kriv, točno drugi je kriv i kako se zove ne priznajemo jer ne pogađaju. Da. Ne pogađaju, ne prijavljaju. Pa meni za sad nije, imao sam jednu situaciju, ali nema veze. A odatle ili nećemo napolje? Pa možda te pogodi. Ej! Da dođem kod tebe ili? Tu je Pera, ajde. Ajmo braću Iračani.
Pazi, tu ima znači ljudi. Ajde ti, evo Gojko gleda tu stranu. Pa gađaj ga šta eno ga. A? Samo neka gleda tu stranu da nam ne dođu s leđa. Nemoj da se podižeš. Gde? Kojih vrata? Ono tamo? Jel to nije naš? Pa vidim. A? Ajde, silazi odatle. Gledaj levo. Pazi, pravo kontakt! Beži! Ajde! I kurac, baterija, nisam nikad... mora se povučem. Povlačenje! Jasno. Evo su dole, šetio se, ovo je moderator. Pa nek se snalaze. Pa povukli smo se. Da nam je dete Snežo? Jeli, a šta je sad? Sad ne prelazimo, čuvamo samo našu zastavu i ovo. Došli su nam bočno. Ne znam, ajde idemo da vidimo. Kontakt! Pogođen! Ček da prođem, mogu? Pogođen!